Dobrodošli klinci i klinceze. Danas ćemo čitati nešto novo. Nešto što do sada nismo. Da vidimo. Ne zvuči kao lepa bajka. Možda ovo? Ne sviđa mi se ni ova. To je ta. Da, to je ta. Kakva bajka? Da li ste čuli za olovnog vojnika? Bilo nekad 25 olovnih vojnika. Svi su bili braća jer su se rodili iz jedne stare kašike. Puške su imali na ramenu, glave su držali ukočeno. Uniforme su bile divne, crveno-plave. Olovni vojnici. Bile su prve reči koje su doprele do njihovih ušiju kada se otvori poklopac kutije u kojoj su ležali. To je, pljasnuši rukama, povikao neki dečačić koji je vojnike dobio na poklon za svoj rođendan i odmah ih poređao po stolu. Vojnici su bili potpuno isti, samo se jedan jedini nešto razlikovao od drugih. Imao je samo jednu nogu. Pošto je izliven na kraju, to za njega ponestade malo olova. I pored toga, on je stajao isto tako čvrsto na jednoj nozi kao i ostali na dve. I baš se on najviše istakao, kao što ćemo čuti. Na stolu, na kom su se našli, bilo je mnogo drugih igračaka. Ali je u oči najviše padao divan kartonski dvorac, kroz čije male prozorčiće se moglo pogledati unutra. Pred dvorcem je stajalo sitno drveće oko malog ogledala, koje je trebalo da predstavlja jezero. Voštani labudovi plivali su po tom jezeru i odražavali se na njemu. Sve to je bilo prekrasno, ali najlepša je bila devojčica koja je stajala na sredini otvorene kapije dvorca. I ona je bila od papira, ali je imala haljinu od belog tila. Plava traka joj je bila pričušćena na ramenu i predstavljala je šal, ukrašen zlatnim rozetama, velikim kao njeno lice. Gospođica je držala ruke pružene napred, jer beše igračica. Jednu nožicu držala je tako visoko podignutu uvis, da olovni vojnik nije mogao da je zapazi. Nego je mislio da i ona, slično njemu, ima samo jednu nogu. To bi bila žena upravo za mene, pomisli vojnik. Ali je tako otmena, živi u dvorcu, a ja imam samo kutijicu. I to zajedničku za nas 25 drugova. Ne, to ne bi bilo mesto za nju. Ali moram se ipak upoznati sa njom. I on se prikrije iza burmutice koja je stajala na stolu. Otuda je mogao dobro da posmatra divnu, malu damu, koja je stalno ne gubeći ravnotežu stajala na jednoj nozi. Kad pade veče, vojnici se vratiše u kutiju, a svi ljudi u kući pođeše na spavanje. Sad igračke počeše da se igraju najrazličitijih igara. Gostiju, balova. Vojnici su zveckali u kutiji jer su želeli i oni da se igraju, ali nisu mogli da podignu poklopac. Krcko Oraščić se prevrtao preko glave, pisaljka se igrala sa tablicom, beše takva graja da se i kanarinac probudi i poče govoriti i to u stihovima. I jedino se olovni vojnik i mala igračica nisu micali sa svojih mesta. Ona je stajala na prstima jedne noge s rukama napred ispruženim, a on na jednoj nozi i ni na trenutak ne odvajajući oči od nje. U časovniku izbi 12 časova i tras! Odskoči poklopac burmutice, ali u njoj ne beše burmut, nego mali crni đavolak i bila je to burmutica sa opsenom. Vojniče, reče đavolak, da li bih hteo da malo skreneš pogled? Ali vojnik se napravi da nije čuo. Sutra ćemo se obračunati, reče đavolak. Ujutro, kad su deca ustala, staviše olovnog vojnika na prozor. I ne zna se da li je to učinio đavolak ili promeja, tek prozor se otvori i vojnik polete strmoglavce s trećeg sprata. Ej, s trećeg sprata! Prosto mu zazuja ušima. Trenutak i on je stajao na pločniku s nogom u vis. Odmah sišli da ga traže, ali, mada su gotovo nagazili na njega, ne uspeše da ga zapaze. Da je vojnik vikao,
evo me, svakako bi ga našli. No, on je smatrao kako mu ne priliči da viče pošto je bio u uniformi. Poče da pada kiša, jače, sve jače. I najzad se pretvori u pravi pljusak. Kada je prestala da pada, naiđu dva ulična dečaka. Gledaj, reče jedan, tu leži olovni vojnik. Daj da ga provozamo čamcem. Šaljivdžija. I oni od novina naprave čamac, staviše u njega vojnika i puste ga da plovi niz kanal. A oni trčaku sa strane, tapšući rukama. Bože moj, kakvi su samo talasi bili u jarku. Struja je bila veoma jaka, što nije čudo, posle tolikog pljuska, naravno. Papirni čamac je poskakivao gore, dole, vrteo se u krug, tako da vojniku zaigra srce. Ali on to ničim nije pokazivao, ostao je postojan, pravi vojnik. Nastavio da gleda pravo ispred sebe. I pušku drži na ramenu. Odjednom čamac zapade pod neku dugu gredu i nasta mrak kao u kutiji. Kuda da plovim, pomisli vojnik. Sve je ujdurma onog đavolka. Samo da je sada u čamcu pored mene ona gospođica iz dvora. Ne bi mario da bude čak i veći mrak. U to se pojavi ogromni vodeni pacov koji je živeo pod gredom. Imaš li pasoš? Upita pacov. Odmah mi pokaži svoj pasoš. Ali vojnik je ćutao i samo je čvršće stegnuo svoju pušku. Čamac pojuri, a pacov za njim. Kako je škripao zubima i dovikivao slamkama i treskama. Držite ga, nije platio carinu, nije pokazao svoj pasoš. Ali struja je bila sve jača. Na onoj strani gde se završava greda, vojnik je već video dnevnu svetlost. Istovremeno ču takav šum koji bi i najhrabrijeg čoveka mogao zaplašiti. Pri kraju mostića voda se iz jarka ulivala u kanal. A to je za vojnika bilo opasno, baš kao što bi za nas bilo kada bismo recimo zaplovili niz veliki vodopad. Struja ga je nosila tako brzo da se više nije mogao zaustaviti. Čamac je jurio napred, a jadni vojnik se držao ukočeno. Niko nije mogao reći da mu se video strah u očima. Čamac se zavrteo, napunio vodom i počne da tone. Voda se preli vojniku preko glave. Tada on pomisli na dražesnu malu igračicu koju nikad više neće videti, a u ušima mu zazvučaše reči. Napred, vojniče, u boj! Ne žali život svoj. Interesantno. Tada se papir pocepa, vojnik upade u vodu i u tom trenutku proguta ga velika riba. Kakav nastade mrak. Još strašniji nego pod gredom jarka. I kako je tesno, o Bože. Ali vojnik se držao postojano, ležao je držeći pušku na ramenu. Riba se praćakala i pravila neobične skokove. Najzad se smirila. Vojniku se učini kao da ga je iznenada obasjala munja. Posta potpuno vidno i neko povika olovni vojnik! Stvar je u tome što su ribu upecali, prodali na trgu, preneli u kuhinju, gde je devojka razrezala velikim nožem. Sa 2 prsta uhvatila ga je oko pasa i odnela u sobu, gde svi poželeše da vide slavnog čoveka koji je putovao svetom u ribljem trbuhu. Ali vojnik se nimalo nije uzaholio. Staviše ga na sto i šta se sve ne dešava na svetu. Vojnik se nađe u istoj sobi kojoj je nekad bio. Vide istu decu, iste igračke na stolu, prekrasni dvorac i divnu malu igračicu koja je još uvek stajala na jednoj nozi. Dok je drugu dizala visoko uvis. Svašta. Ni ona se nije promenila. Olovni vojnik je bio ganut i umalo ne proli olovne suze. Ali to ne bi bilo pristojno i on se uzdržao. On je samo gledao u nju i ona u njega. Ali ništa nisu govorili jedno drugom. Onda jedan od dečaka zgrabi vojnika i bez reči ga baci pravo u peć. Mora da ga je na to naveo onaj đavolak iz Burmutice. Vojnik je stajao u jarkom plamenu i bilo mu je neizrecivo vruće. Samo on nije znao da li ga to pali obična vatra ili izgara od ljubavnog požara.
on izgubi svoje boje. No da li se to desilo za vreme lutanja ili od tuge i jada, niko nije mogao da kaže. On je gledao u malu gospođicu i ona je gledala u njega. On je osjećao da se topi, ali još uvijek je gledao hrabro, držeći pušku na ramenu. Neko naglo otvori vrata, vetar promaje, ponese malu igračicu i ona se vinu kao silfida i dolete u peć pravo do vojnika. Blesnu u plamenu i nestane. Vojnik se rastopi, bezoblični grumen, i kada je služavka sutradan izgrtala pepeo, nađi ga u obliku malog, olovnog srdašca. Od igračice su ostale jedino rozetice, pocrnele kao ugalj. Tužno. Ali i to je bajka. Doviđenja, deco.